naša ciljna grupa biće povrtari, povrtarska proizvodnja je u pitanju, kontrolisana proizvodnja, znači naše povrtarske proizvodnje, tako da će naša služba i Savez za poljoprivredu kontrolisati tu povrtarsku proizvodnju u smislu tretiranja herbicidima, pesticidima, insekticidima. Znate jako da je hemijska industrija napredovala, znate šta se sve prodaje. Naši poljoprivredni proizvođači, što iz neznanja nekog, što da bi predupredili neke štetočine, neke bolesti, koriste svakakva sredstva, i nedozvoljena sredstva, i prekomerne doze. Hrana nam je zatrovana, tako da ćemo mi, znači, sa tim projektom njih kontrolisati, da vidimo kakve ćemo proizvode dobiti. Da bi sve to bilo pod strogom kontrolom, da bi sve to bilo po tom projektu po kome ćemo mi striktno raditi, naši povrtari i mi iz Saveta za poljoprivredu ispred Srpske napredne stranke, kao i stručnjaci i inženjeri zaštite bilja, bit ćemo kontrolisani od strane Beograda, od strane Instituta za pesticide i zaštitu životne sredine. Tako da će njihove laboratorije ispitivati naše uzorke, koje ćemo mi uzimati sa terena od naših povrtara, slati njima, njihove laboratorije će obraditi te uzorke i povratne informacije će slati nama i mi ćemo onda sa našim povrtarima moći da izađemo na tržište, to jest na našu zelenu pijacu, da prodajemo te zdrave proizvode.